Dobro. Zdravo svima, dobrodošli u novu epizodu Robloxa. Tu sam sa Enom i Ivanom. Danas igramo Airplane 3. Recite čao. E, tako. Okej, ajmo sada, čekajte ovo. Nemojte ući još, nemojte ući još. Aj sad uđi. Ući ćemo tu. Dođi vamo. Možda pitamo same ko prošli put. To bi bilo super. Nemoj nikuda uđe. Nemoj, ne! Nemoj. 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 Ne! Umreće svi oni. Umri, umri, umri. Go away, go away, go away. Go away. Go away. Away. Molim te, izađi. Go away. Go, Najbolje. a ti To! Čas, sami smo! Yes! Moje... Rekla go, a vi? Verovatno je radila. 100%. Go, a vi? Go, vi! Oh my god. Ja ću tu da sedem. Ajde da pričamo nešto. Ne! Ko je ovaj? Ne, ovaj ovde! Ne! Gove! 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 Čekaj, čekaj, pišem ja. We don't like you. Daj. Ne volim te. Gobi. Molim te, Ivi, da pusti nas. Abi, gobi. Daj. Da, mi smo... Ajde onda ga pusti. Aloe. Aloe. Aloe vera. Biljkica. Što Pajmen Kraft koristi onako dnevno. Okej, ovo je dosadno, ja ne mogu. A go vi! Buhala. Go vi! Go vi! Kill, daj! Go vi! Ne, Ena! Sedam. Laruš. Molim. Da zna na koga se odnosi. A. Upsi. Dobro. Ajde. Let's get. Let's go. Molim vas, malo se derite, ne čujete se. Pomogaj Ivana. E. Ja ovaj put moram da pričam sa njim da bi da ne bi onaj dobar ending, nego da bi mu bila kao rub. Kontaš? A. Sećaš? Ako si bila dobra prema njemu, šta se desilo? Pa dobar ending. Nice. A što ne bude dobar ending? Ne mora spoiluješ. Nemoj da spojlaš, nemoj da spojlaš. Sram te bilo, sram te bilo. Svakako, ja ću pričati s njim, to je sve što imam da kažem. Dobro, ti pričaj s njim. Zašto? Ti loše pričaš. Ne, ja super pričam. Ako se ne E, približiš... ti čitam. Ako se ne pri... A ja čitam, ja sam, nisam ni gledala bukvalno telefon. Njam, njam, njam. Osjećaj da ću se ja diskonektovati u sred svega. Lepo. Ma nećeš. Nećeš, ne brini. Ali Koja samo se slobačnost? deri, samo budite blizu mikrofona i sve će da bude dobro. A to što meni piše... To što meni piše Jer da je dovoljno... loš internet, to nije moj problem. Jer dovoljno glasno? Dovoljno je glasno, Da, Ivana. Laro, jer dovoljno glasno? Da, dobro je. Marisa. Ili ja čitam. Jej! Kapel. Uzmašću. Go, die, kill! Go, kill yourself! Kill! We want alone! Ne! Nećeš, dobro, radit ćeš sve sam! Sve ćeš sam raditi. Ne volimo te. Larisa, dajde, tuđi mamo. Tu sam. A vi kral! Go! Go, vi kral! Tako je, go, die! Znači, bukvalno, kral, ajde, ostani tamo. Neće ni ući. Jej. Jej. Yes. No! Ajde! Nismo normalni. Zahvaljujući njemu smo mi same, zašto je on glup? Pa smo mi same ostale. Tako je. Ne, možda smo ne da opučamo reskonto da ga ne volimo. Da. Naprimjer, Verovatno. pogledamo 20 poruka, govi, govi, govi!
Da. Koju ćemo da se obučemo? Da, ćemo rozu ili plavu? Rozu. Pink. Okej. Okej. Aj onu tamniju rozu. Ajde, ajde. To da, nismo. Ajde. Pokušali smo 20 puta da snimamo i ovo će, nadam se, uspeti. Ako se derete! Ono ljubičasto stvari, to je ljubičasta. Dobro isiđalo, to je... E sada, ko crkne, mrtvi smo. Kako dobro izgledamo! Ko crkne, mrtvi smo, kažem. Ko crkne, mrtvi smo, nemoj reći. Ko crkne u ovome, nego u onim prošli prošli. Ovo baš dobro izgleda. Baš je dobro. Neće jako neće sutra na trening. Ni meni. Ja u utorak neću doći na trening, mislim vidi ne idete u utorak. Ja idem ujutru na trening u utorak, zato što slava mi je. E, meni slava. Stvarno? Sve za slavu. Hvala. Ne znam ni kako mi se zove slava. Me pita na sve kisturi, a koja ti slava? Ja kažem ne znam. Sveti nešto Mihajlo. Kakav Mihajlo? Aranđelov dan, ili tako nešto? Eko. Jeste. Ajmo pratiti ovog djedicu. Ja ću crveno. Čekaj, ima nas tri, ima četiri ova čuda. Molim vas, nemoj niko da preskoči, nemojte niko da preskoči preko. Ove, nemoj. Ena. Ok. Kao drugačica posle put. Ena, ne čuješ se. Ja ću crveno i zeleno. Ne čuješ se. Ja ću crveno i zeleno. E, tako pričaj, da se truju ljudi. Vahaju tako da... Je dovoljno glasna. Ti si, Ivana, super. Ena mi je... K'o da nije čula za mikrofon? K'o da nije čula za mikrofon? Ena kapljen. Barom nisam vilenja. Ej, uvrede, nasilje, ne može tako. Čekaj. Jel ti nazi ostaje se do takmičenja na zemlji? E? Ja idem po crveno. Ne, ja sam rekla. Ena je rekla prva da će crveno. A, da, izvini. Ena će... Ja ću on... Ja idem na žutu. Ne, vidim. Idem ja na plavu. Ja ću crveno i zeleno, kao što sam rekla. Oh my god, mogla sam da padnem opet. Bukvalno je prelako, ne znam o čemu pričate. Ja sam mogla da propadnem opet. O, živa sam! Dobro je, živa sam. Ja ću jednu da odradim. Ja sam živa. Ko će plavu? Ja! Idem tamo. Wow, vidi. To je svrat. Wow, vidi meda. Ja sam već završila. Je, ima medu. Vidite, ima medu. Mogu idem ja po medu. E, idem ja da guzem, ako nam bude trebao. To, uzmite medu, uzmite medu, za sreću. Da. Pa, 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 pa. Daddy. Yeah. O, Bože, moj miš će da umre. O, ubit ću se ovog miša. Feeling the tank now. Silence. Nice. Buha. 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 Moj? U isto vrijeme smo rekli bukvalno. Da. Pet. Jej. Jako su slavki medvedići. Da. Wow, ovo je pilot Clark. Clark? Ja snimaš? Snimam ja. Ja snimaš. Samo derite, dec. System is ready, general. Nice. General. General Poncho. Taj Pončo, Bože, ima gore ime nego bilo koja osoba na svetu. Bukvalno, ne znam da si Pončo. Pončo, I'm going to punch you. Ajmo, hoću da uđem u avion, hoću da uđem u avion. Opening the bank door. Ne! Skopite me! Čekaj, to! Ja usla! Ja sam pored njega. Ja ću pored tebe, dođi vamo. Ivana, dođi vamo. Ne? Zanira me, imamo punča stradnjama. Ja ću preko puta tebe. Batman mora biti sam. A dođi vamo, makar preko puta nas. Evo. A što? Dobro,
Makar smo liniji. I ovaj ponču kuca vazduh. Ponču je ko mačka neka. Buha! Closing the door! Grebe vazduh. Nešto mu je loše uradio. Good luck, soldiers! Nice. Nije soldiers, nego soldiers! Soldiers! Eto kad imam tri. Good life, solider. Evo kad imam tri iz engleskog. O, čuvajte banane za pas... treba će nam banana. Ne, baš neću, ono, će pojesti. Tebi ni ne treba, tebi ni ne treba. Ti si savršena u parkurovima, ja nisam. Da, ja sam bukvalno savršena u parkurovima, tako da. Jesi. Ne mogu da usim bananu. Ne može niko. Banana. Banana. Kad treba da ga slušamo? Kad treba da ga slušamo, navodno? Why would he do that? General, what are these bananas for? Hvala Bogu, pa si pitala. Banana! Banana! Ima banana! Ja neću pojedem. Vidite? Ja nisam... Vidite radi, ja hoću. Ja neću. Lepo ti kaže for later. Ja sam pojela. To šta ti radim? Upsi. Wait! Don't eat the banana! It's poisoned! O, supermena! Ja imam imunni sistem Batmana. What? Tako da me briga. A ti si pojela. Baš zanimljivo. Old prank, jako zanimljivo. That's not funny. Ej, meni je banana nestala. Moje ovo je moga. Nisi moja. Niste pojeli. Ja sam kao navodno pojela. We will be flying for a few more hours. Ej, pa da se smori, ma da. You might as well chill or take a nap. Kako je to da spavamo? Let's go. Idemo da gledamo da li ćemo da umremo ili ćemo šta ćemo raditi. On kaže, ma odmorite se vi, ma da. Ej. Hvala. Šta je bilo? I to, ostavila ste me. Ti si otišla, ti si Batman, ti si otišla. Ja ću da spavam sa svojim tedijem. Ja ću. Vi kako da. Time to wake up everyone, why? Ne. Alo, ko što voli, Airplane Teddy kaže wakey wakey, eggs and bakey. Da! Malo se ne češe, na, malo se pojačaj zvuk! Pazi! O, ne, ovo dovoljno glasno! Da, super je. Ej, malo će nam avion da pukne. Upi! Bumbaja! Doesn't mean we will die! Pa ako, malo htio da nas poizunuje sa bananama, tako da mislim da se i ovo malo zeki. Ok, everyone chill. Opustite se, nikao da nam gori avion, ali nema veze. I will fix the ovoga, Ivana. Da? Sveću šta se ovdje desi sa generalom. Out there! Since, when? Vidjet ćeš Laru jako dobro, Larisa. Ja, nikad se nećeš navići. Nikada neću. Vidjet ćeš jako dobro. Znam, pa nije mi ovo prvi put da igram. Strašno. Igrala sam i sa Emily. Ja čekam da skoči na glavu. Bukvalno. Gdje da skoči na glavu? Gle. 3, 2, 1. Strike me lightning. Ok, sada, zašto si mora od nas da dovedeš gore, a? Čemu to? Mi pomažemo u životu, ništa, apsolutno. Bum! E, šupati! Gledam. A ne smijem da stavim tu gdje je crveno. Ne smijem da stavim gdje je tu crveno, ili tako? Da. Ne smijem. Beži. Ovo je jako stresno. Zašto su nam ovo radili od života? Bukavno, to je u istom mesu, nije nijedno se stvarilo od mene ovdje. Blizu tu bilo malo. O, pazi! Ej, to je bilo jako blizu. Ej, to je bilo blizu. Stani ovaj... Stani se ovdje, ovdje se ne pojavljaju.
Si sigurna? Sve kad se pojave. Ne verujemo ti. Šalim se, verujemo ti. Sve vreme stojim ovde. Ali bukvalno. Mogu da me udari? Nisam se pomerila ni jednom. Ja ću ostojim tu. Za svaki slučaj. Pazi. Da, bukvalno nigde ne ide. Motor is Eto. fixed. Gde je lik? Vratio si iz Ali zato što sam ja Batman. Tako je. Ti si Batman. Ti nas paziš od svega i svačega. Jel se sjećate mog Sad... stanica ma Batman? Ovo je sada gorila, bre. Vidi ga. Izgleda kao gorila. Bukvalno. Jel se sjećate mog sastava Batman? Da, imala si kod njega. Aaaa! Ja se bojim ovoga, šta je to? Ne znam. Neki iskren. You will not You will not... stop the fate. You... Burn! Govorite! A šta treba da radimo? Šta treba da radim? Inside the Quickly, plane! inside the... Samo avion i moli se Bogu da, ono... Sa svojim tedijem. Teddy, svi molim Na vas. kraju... Naše bezbedne igračkice. Pilot! Is everything okay? Oni Where su is the tamo ljudi. skeleton? I'm sorry, general. I don't know what you're talking about. What you talking The about? giant skeleton! Morala sam. We didn't see.